Devojčice, tvoja majka stvarno nije imala sreće, od tvog oca neku pomoć nije mogla da očekuje. Njena ljubav, poverenje, paranojka, njegovi poljupci, poziv za pomoć. Tvoja starija sestra imala je više sreće, jednog januarskog dana sprala ju je voda niz slivnike. Kako se ona zvala? Da li je to bio dovoljan razlog da se ti rodiš? Zar još ponekad misliš da muškarci više vole plavuše i da bi bila lepša da imaš prđast nos? Opet je januar, nema više kolebanja, odluku si donela, ne dozvoli da te bilo šta zadrži. Čula si suviše obećanja da bi se radovala i sad. Opet je januar, sećaš li se koliko vam je to sve to bilo važno? Nema nikakvog možda, znaš šta treba, znaš i zašto, i znaš da ništa ne možeš da zadržiš. Opet je januar, opet je januar. Opet je januar.